je trenutno jedan od brendova koji se najbrže razvija u celom svetu. Tako možemo da kažemo i za mlade koji rastu brzo i uče brzo, tako da je lepo kada imamo saradnju sa mladima, pogotovo sa decom, jer deca su naša budućnost i treba ulagati u njih. Šta je presudilo da uđete i u Mini Maxi ligu? Pa presudilo je to što želimo da podržimo pre svega sport, naravno fudbal između ostalog, ali najbitnije je da deca žive zdravo i da doživljavaju nova iskustva koje će im pomoći u odrastanju i u shvatanju života.